Arman 2003 godina danas ćemo da nastavimo naše preživljavanje na našem modovanom preživljavanju Endercraft. Snimao sam ja i prije, nisam baš prije ovog, nego prije sam snimao, i napravio sam šišmiša ovog Craftable Animal, stavio sam samo kamen ispečeni svinjetinu i dobio 2 šišmiša, ja. I snimao sam ja prije ovoga da mi došli gosti pa sam onda morao da video čitav, prestane da snimam i onda sam sve iz početka morao. Dobro, nisam iz početka, ostao mi ovaj morf. Izbrisao sam one ostale morfove da bi mogao biti šišmiš prvi. Vidite. Možemo biti ti ovo, baš sam i to, kako se zove onaj. Ne znam kako se zove tačno. Leptir jest. Ja sam rekao da ga zovem Butterfly, a ono ga zovem Leptir. Off camera ovo nisam radio na video. Sam malo kopao. Nisam baš nešto pretjerano kopao. A nisam nešto puno kopao. Evo ovo ovdje malo. Vidite. Vidite, što ono? Još da neće da napada, šta si ti? Što si ti? Vila. Ovo nije bilo sad kad sam, nego nisam baš sad. Ja sam tek sad upalio onaj Minecraft i onda sam odmah počeo snimati. Ali ovo nije bilo kad sam snimao. Kad sam prošli... A ja ovo je dobio zgrabi, ja mislim sad dobio Crystal Torch. Češ kad vidim kakva ona. Oho, puna energija, a ja imala je 40 HP-a. Dobra ona nešto. Crystal Torch, ja mislim da je ovo najlijepa. Oj, Allaha, mučim se Mothra. Ako ne znate ko je Mothra, to je jedan glavnih ovdje u Respawn. Dobro je mu što možeš da letiš. Mislim da bismo mogli sad ovo vamo. Danas sam htio da napravim Iron Furnace ako budemo mogli. Otvori samo da virnem ja učest pa ne moram ovo uništavati. Imamo šta učest. Skucuka! Ačka. Ja zaboravim. Ja pogrešno držim. Turš može poslušiti nekad. Ovo vam je jedan od najzanimljivijih puški. Gledaj. Boing. Vidimo durability koliko mogu. 100. Valja to. Fun. To je malo za mene. A velikom nešto pa kad ne snijan. Ne znam zašto, možda zato što čitava svaki nekoliko sekundi. Ali gledam ovako na nebo, odmah mi bolje učitava. Evo vidite, odmah nikako ne štupa. A kad ovako spustim malo, evo odmah štupa. Može li ovo skočiti jedan blok? A malo da kopam, da tražimo iron, jer hoćemo da napravimo u ovoj epizodi Iron Furnace. Ovako ću vam kopat lakše. Ne, jaj. Nemoj više to. Ano pečne. Hoćemo li one pečne? Ako se pije zašto onda idem ovako morfam. Nisam očekivao da se morfa tu ovo, da ću ga naći kako. Ono end portal se čini. A mora da mi se čini jer... Ono je bog me nešto, to znam. Moguće da je ono end portal. Ovo jes moguće, ali ja mislim da nije. Šta je ovo? Šljunak. Misli, ne vjerujem ja, znam ja šta je ovo. Ovdje se stvori, ja mislim, ili puno termita ili oni crveni termita.
Izgubio sam malo ovog nisam ovog video, izgubio sam malo videa, ali nije to ništa problem. Ako se pitate, jači haker bi gledaš kroz ove, sam pogledajte gore u desni čošak ako ćete da vidite mapu. Sad će svi govoriti, joj pa nismo čorav pa ne vidimo mapu. Što ja znam, možda neko i nije vidio. Pa mislio sam cheater i to prirodan cheater, on to misluje. Ali nikada dobro promisli. Evo nas još samo što nismo. Evo nas ili je gore iznad. U željezu, iznad je znači. Udvojim to željezu, bo nemojte koljem džabi. Sačekaj, mogu li vas skočiti ovako? Mogu. Ovdje treba nam još 2. U stvari može 3. Pošto mislio sam da ovdje ima 7 oni. U stvari, sačekaj, neko jaj, obično. Otko, Silverfish, jel? Šta je, god čekaj. Gast. Pa možda nam zatreba ono njegovo suza njegov. Koliko imamo? 6 željeza. Još željezo. Mislim da ovdje ima 8. Ima. Sad sam da imamo malo ugljena. U prošloj epizodi kako smo iskopali na kamen, našao sam malo ugljena. U pećini, ali samo jedan ugljen. Možete misliti koje je šansa da se to desi, hajde samo mi recite. Evo ovdje kraj pećine, ja mislim čini. Nije, pa ovo nije samo učitalo. U ovom sokupu željezo treba će nam oklop i mač i sve. Koliko imamo željeza? 18. Znači toliko da imamo samo 10 željeza. Ovo nam treba za Iron Furnace. Onda... Bil slomio. Nisam ja toliki bot. Znam ja da se ovdje odmah stvori oni crveni mrad da me pojedu. U šta ovo? Sačekaj, moram da poletim. I believe I... Ne znam šta mi je s grlom više. Oj, ne. Ne. Još malo pomoram kod zubara. Nije da se ja bojim zubara, nego neću moći snimat. U stvari imam ja još koliko? 26 minuta. Aha, imam vremena. Sad samo što mi nemamo je ugljen. Šta? Koje si ti jaj? A mislim da je ono stink bug. Ajmo leti. Ko je joje? Ajmo reći joje. Oček. Villager. Enderman. U stvari mi možemo upiti Endermana. Kako ja dobro znam, možemo ga upiti. Kad ja letim, pucam ga još s ovim. A nisam ja glup. Šta ovo vi? Ja mislim da prosto da letim nešto. Ugljen. Sad ako nas napadne zombi, vi su već mrtvi jer ja... FPS će mi se smanjiti na 0. Tamo nađi smo neku joj. Dva ista jaja. Ajmo reći ko je... Samo da mi još nešto, pa bilo bi super. Ko je? Reci nešto dobro. Beaver. Ano nešto neko. Oj.
Ko je? Cave Spider. Znate, to vam je moja sreća. Najbolja sreća na svijetu. Da ima. Znači, znam da smo jedan pokupili. Onda mi smo, evo šljunak. Jesmo mi ovako dozdo, jesmo. Evo nas. Ovdje smo mi išli. Idemo sad dogore da napravimo Iron Furnace. Mogu, joj, prevelik. Hajmo. Snimam. Narod, ovo je moj rođak. Sad ću ja da crknem. Ne, idu. Huj. Hajde se pretvorimo. Pa haj možeš ti poslušati, Starman 2003 može uvijek poslušati. Nemam skino, nije pošteno. Ali meni nikad nije bilo nešto do skina važno. Oho, ima cura u mojoj kući, moj bo. Ja. Sačka, ja kako ne znam. U stvari ovo mislim, kad zaspiješ i kad ustaneš će kiša prestati. Tako sam ja čuo od nekog. A sad je li to istina? Vidit ću. Ali učin se da nisam pokupio. Da ima lisno to što kaže. Istina, oho! Koliko imamo jedan za sad? U stvari uzet ću ovo. Pa ću napraviti Iron Furnace, radit će brže. Sad dok ovo čekamo, šta sam... Ja, onaj narde je Lucky Block mod, znate. Ja sam ga zamijenio sa Lucky Block Red modom. Taj Lucky Block Red ima onaj Tower of Happiness. I onaj... izabrao sam Lucky Block Red zato što ga je lakše napraviti, jer treba nam samo 8 redstone-a. Jesu se iskuhali još 3, hajde. I imam ovog villagera, šta no ti daješ cigane? Ja za sudbinu i čukavtost 2. Ako se pita zašto nije video izašao prije nekoliko dana, zato što već sam jedan snimao, ali nije uspio, to je bilo juče, a drugi bio sam u gostima. Oj, gledaj meni. Doj tu vom, doj tu pječnicu. Toko bri. Opala. Trš. Kako znate, ja sam snimao ovaj Better Furnaces mod prije nekoliko... prije sedmicu, ja mislim 2. A onda poslije ovog Iron Furnace dolazi nam Golden Furnace. Napravit bi ne upgrade, ali treba nam još stvari za njih. Ako možete primijetiti, malo ovo ide brže. Ne ide baš nešto pretjerano brže, nego malo ide brže. Trš. Imam još jednu kuću, ako hoćemo da imamo. Možemo je stvoriti. Iron Furnace. A sad ću da napravim kramp, mač i chest plate. Imat ćemo 2 željeza na bacanje. Evo ga. 1, 2.
Ja mislim da imamo i onaj chestove bolje, ima. Njih. Koristit ćemo i te better chests mod. Bum, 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 bum. Tako. Jesu ovo ukusne jabuke, pa, znači toliko su ukusne da su ukusne. A to nema Loki, ali tu je Loki kada nema Loki. Ajmo. Ajmo, kuhaj se, majstore! Ja rekao, neko mi došao. Ajmo, majstore. Ušto zolako. Ajmo, test plate. Bum, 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 bum. Znači, kad mogli ono što napraviti od jednog iron ingota. U stvari dva. Ajde vidimo. Možemo napraviti sedlo. Ne znam od kojeg. Znam od onog moda. Ovo 100% ne možemo napraviti. Ne možemo. Što? Intersection. Spikes. Mogu smo napraviti, ali ne. Pickaxe, ovo sad vanila stvar. Ajmo iron chest. Šta je ovo? Magnetic chest. Ne znam što ne bi ovo napraviti. Šta je ovo? Bear trap. Smith. I to je tu ništa. Ostavimo ovo ovdje. Možemo ovo poslušati nekad. Da. To je to za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći put. I subscribeajte, lajkajte, komentaršite. U deskripciji će biti svi modav koje koristim. I vidimo sljedeći put. Ćao!